Simbol moći i luksuza. Omiljeno sredstvo prevoza nekadašnjeg predsjednika koje su 59. godine napravile dve jugoslovenske fabrike. Vodimo vas kroz Titov plavi voz. Krećemo od ove gluve sobe gde je predsjednik Tito sa nekim državnicima važnim, kada je hteo nasamo da razgovara, sedeo oči u oči da se gledaju sami ovde. Ja idem za vama, gde me vodite sada? Sada ulazimo u Titov radni kabinet, gde on tokom puta pisao neke naredbe, čitao knjige. Iza imamo, imao je sef i frižider u ovim ormarićima, u ormanu tom. Telefon, pretrčao mobilnog telefona, znači gde je Tito tada znači, mogao preko telefona. U drugom vagonu je bila radio veza i onda je mogao da pozove bilo koji maršalat, znači Zagreb, Ljubljanu, Beograd, vojni maršalat se čuje, znači faktički sa tog telefona. Iz njegovog kabineta da. Se išlo gde? U njegovu spaću sobu. Ovo je njegova spaća soba iz koje se prelazilo u njihovo zajedničko kupatilo. I kroz kupatilo znači prolazimo i ulazimo u njegovu Jovankinu sobu, njegove supruge Jovanke. A recite mi samo, ovo je sve onako kako je bilo u tom trenutku kada ga je predsednik i njegova supruga koristila, tako? Sve je autentično iz 59. godine, znači ništa nije menjeno i sve je u funkciji ispravno. Svaka slavina? Sve radi, da. Pored Jovankine sobe, tu je i vagon salon koji je Maršal napravio prvenstveno za Charles de Gaulle, koji nikada nije došao. Ali je u njemu boravila kraljica Elizabeta II. Plavi voz je osmišljen kao jedna celina za boravak, za rad, kao i za sve protokolarne obaveze tokom putovanja, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Ono što želim da napomenem jeste da se plavi vozom prevezlo oko 60 najviših državnika toga vremena. Sada se nalazimo u Titovom svečanom salonu, je li tako? Da, ovde predsednik Tito održavao sastanke sa visokim rukovodicima drugih delegacija. Ono što ja vidim da se ove dve stolice razlikuju od ostalih, zbog čega? Pa da, ovde predsednik Tito sedeo u najvećoj stolici i drugi gost, najvažniji gost koji je sedeo preko puta. Voz je poslednji put vozio 1980. godine i to posmrtne ostatke čoveka za koga je i bio napravljen. Danas, u netaknutom izdanju, čuva miris onog vremena. A Srbija voz omogućuje našim sugrađanima da dođu i da posete ove muzeje na šinama, da se fotografišu i snime u njemu. Pored ovih individualnih poseta, plavi voz se može iznajmiti za razne vrste svečanosti, kao što su proslave rođendana, venčanje u samom plavom vozu ili individualno putovanje, odnosno zakup plavog voza na željenoj relaciji. Bilo da želite da evocirate uspomene na nekadašnju državu ili upoznate deo naše istorije, vrata čuvenog plavog voza su vam za to otvorena.